Ćao. Dobar dan. Ćao. Dobroveče, pardon. Mrak je napolju. Pa kako ste? Dobro. Baš mi je drago. Što smo došli, jeli? Jeste, evo sada više A to barikade, jeli? Da, sad ćete biti jebeni. Izvolite ovdje u moju rezidenciju. Hvala. Ajte vi prvi. Hvala. I šta radite? Pa ništa, evo, jebem redozno. A šta vam je to? Pa ništa, čitam malo skandalom. Skandalozno. Ima nešto zanimljivo? To je naša najčitanija literatura, pa malo da... Aha, da. Potpuno vas razumijem. Ja sam inače načitana žena. Da. Inače, moje ime, da vam se predstavim, Srebra Pušonjić. Ja sam Timar Konja, po struci. Drago mi je. Da. Nema veze sa prezimenom. Da, razumem. A pijete i kaficu, jel? Da, naravno. A ako? Još mi je malo ostalo. Upravo sam se sredila, stilizovala za moju večeru. A šta ćeš da nam praviš za večeru? Da pretežno ništa od čega ćete se najesti. Oduševljeni smo. Pa znam. Ne znam stvarno, uglavnom će sve biti brzo gotovo, za nekih pola sata će biti gotova večera i očekujem moje goste da dođu oko 10 o'clock. Pa vidjet ćemo kako će se proći. Nadam se da će večera biti veoma ukusna. Pa ja se nadam i mislim da ću ja da pobedim. Jao, a sigurna si? 100%. Ekstra. Mislim da ove dve kučke drugi nisu neke kumarice. A hoćeš da nam pokažeš šta imaš u frižideru? Pa imam svašta, od buđevog leba do mortadele. Zar hoćeš da ni služiš buđev lebac za večeru? Pa sad ja stvarno nemam ništa drugo, znate, ja živim u teškim uslovima, današnje plate su jako male i moramo se prilagoditi tome, znate, Kriza udarila. Mi živimo u Srbiji. Da, kriza. Da, mi živimo na zapadu, još nismo u Evropi. Kada dođemo u Evropu, tako onda ćemo da pušimo. Da te pratim, jeli? Pogledajte moj frižider. Ovo malo prljavo tamo gde, nemojte to da gledate. Nisam stigla da ga oribam. Malo i smrdi, ali nije strašno. Tako. Još nešto vas zanima? Šta ćeš da poslužiš gostima za aperitiv? Za aperitiv će dobiti čašu vode. Mislim da će im biti dovoljno. Srbija je, da. Da, dobit će verovatno kriglu, da što mogu manje pojesti. Jel kažu, što više vode popiješ, manje jedeš. Ajde im daš mlake vode, jeli? A to sam i mislila, možda je malo i za šećeri. Hoćeš da nam pokažeš svoj stan? Naravno, izvolite ovo. Izvolite. Ovo gde ste bili, to je kuhinja. Ovo vam je bio... Hodnik. Vidite, ovo vam je dnevna soba ovde, razumete. Imamo tu jednu našu cimerku koja kuca poruke, ništa ne radi. Imaš i kompjuter? Da, kompjuter. Ovo je jedna kučka od moje prijateljice ušla na Face, non stop mi pojebala sve. Au, aha. Vidite. A gde ti spavaš? A ja spavam gde stignem, znate. Kako to gde stigneš? Au, što ti dobar krevet. Ali je velik, ekstra. Imaš i puno lampi, vidim. Pa svega ima, znate, Eto, skroman dom, što bi rekli. Da. Pa imaš i tu TV. Pa nisi ti tako siromašna, čoveč. Da. A na čega se greješ? Na ništa. Nekad zapalim stare knjige na sred dana. Dešava se. Ajde mi da pođemo u kuhinju. Uglavnom nam isključa granje, pa nemamo na šta da se grejemo. Evo, izvolite, radite se ovde. Hvala. Evo ovako, samo da vam kažem, pošto ću ja sad da krenem sa svojim radom, jel? Ovako, predjelo će biti buđev lebac. To odmah da vam kažem. Buđev lebac je u meniju. Onda
Mislim da će se to gostima mojim večerašnjim svideti. Onda glavno jelo je ribica u sosu. To će biti malo komplikovanije jelo spremiti, ali potrudit ću se da dam sve od sebe, stvarno. Onda imamo za dezert šećernu bolest. Verovatno će se... Je li to tečna ili kockicama? Biće tečna. Da. Da brže prođe kroz organizam. Tako, ovde još ništa nije spremno, kao što vidite. Ja ću se potruditi da to sve spremim, da odradim malo malo izvinim, malo snimaj mene jebale te ljuške i kašike. Znaš, ovde sam ja večeras, jel? Pošto prva kuvaš, da li imaš tremu? Pa nemam, znate, tremu, ja ipak mislim da ću ja da pobedim, pošto mislim da najbolje kuvam, tako da ne, baš nemam tremu nikakvu. Mislim, šta da vam kažem, mislim da ću ja pobediti. Mi ne sumnjamo u tebe. Eto, tako ja ću sad sad ćete me malo ostaviti, pa ću ja da krenem da spremam polako. Eto, još jednom da sam Srebra Pušanjić, po struci Timar Konja i ja ću večeras da spremim jednu fabuloznu večeru i tako. Pa se vidimo malo kasnije. Dobro, ajde, čao. Tu. Da.